Došao je taj dan kada ćemo igrati sa Aspicom, bratom od Fiće, ne Exo Filipa, nego AM Fiće. Danas smo pričali o Rocket League sezoni i Rocket League rewardsima koji su, bože sačuvaj. Ali neću duljiti, poslušajte sve u novom videu. Nova sezona, a? Da, užasno je. Znači, kotači su sranje. Svake sezone, ja mislim da se žalimo na rewards, ali ove sezone su stvarno rewards shit. Ali ozbiljno. Koja je uopće bila prošle sezone? Baneri, ja mislim. Baneri, da, baneri. Prije toga su bili dikali, prije toga speed, oj, boostovi, pa prije toga trailovi, ne znam. Ali sve to prije toga kao, žališ se, ali ono, donekle kao, kinda okej. Okay. Ali ovo je sad stvarno koma, znači kotači, glupi. Ajde da su... Pretjeruju bez misli. E, ali da su super dizajn kotači, nego neke bodlje, neke piklice, ne znam, ne razumijem. Rocket Pass još gore. Rocket Pass je užasno. Onaj auto mi izgleda kao da je od prije 2 godine, ko matke ti izgleda. Nisam gledao auto, ali sam malo progledao ono, Pass kakav je, isto je shit. Doslovno ga ne isplati se kupovati više. Od kad je... nice. Od kad je Epic. Kotače malo izmijene i to je to. Ma samo recikliraju stare proizvode. Od kad je Epic preuzeo, mislim da je to samo ono, ajmo grabi cash i to je to. Dok je bio skoro. Sa Ionix, bilo je to u redu. A sa Ionix je isto bio sranje, nisu nešto bolje bili. A dobro, ali osjetilo se da je to sa Ionix. To kad je počelo je bilo dobro, ali ono... Nakon par godina su samo se fokusirali na nove stvari. Da. Na novi deagle, na novi auto. Samo na više par. Više su se na to fokusirali nego kad su se fokusirali na servere kako funkcioniraju. I još do dan danas nisu popravili se. Da, neki server rade, neki isti su koji ništa, prije. Da. Čovjek bi mislio da kad je prešlo na Epic da će biti više servera, zapravo je sigurno ista količina. Pa da, ništa nisu napravili po tom pitanju, samo da im rade marketing za dik, ali to što kaže skinove, samo da se kupuje, a ne ulažu. A dobro, to je naš Rocket League, svi ga volimo tako kakav je, realno i dalje ćemo ga igrati. Sviđa mi se Rocket League što je jedina posebna igrica koja je tipa, nice save, nemaš nikakve... Kada ti kažem, kak ti igraš, tak igraš, ne možeš ti kupit recimo ili uzet čempiona, ili uzet bolji auto, ili uzet bolji boost koji će te biti bolji od drugih, koji će biti OP. Znači ti tak igraš i to je to, nema strategija nekakvih posebnih koji će te dovesti da nešto bude overpowerful. I uvijek naučiš novu mehaniku. To je to, stalno se moraš prilagođavati, zato je zabavna igrica. Nije ona da si na mjestu stalno, došao sam do ovog nivoa i to je da, to, da. Sad sam miran. I to je zanimljivo što... Uvijek ćeš biti gori. Da, i to je isto. A i svake godine, ono, igrači kak se poboljšavaju... Nice. Kak se igrači poboljšavaju, tak i ti, ono, moraš se prilagoditi tome i moraš postati bolji. Ili ćeš past rank, ili ćeš se dići u ranku, ili ćeš ostati na isto. A zanimljivo je. I nije jedne godine, nije recimo Diamond, ono, zahtjeva to i to. I ovisan si o igri koliko kaj... Ali doslovno. Ne mreš presti. Najgore, znaš šta je najgore? Kad je kasno navečer, znaš i sam, kad kažemo, aj budemo još jedan game. Isuse, ono to završi 3-4 gamea još. Ma šta 3-4, malo sam mi rekao. Na kraju igraš cijeli dan, cijelu noć. Ma i sa ekipom moš igrati. A to, sve. To. A dobro, meni triz nisu dobri, ne znam kak je tebi. Ne, mislio sam u privatu da dvojke igraš, pravi. Trojke nema šans. Ne, trojke... Ja ne znam, ovi znači svi turniri što se održavaju, timovi, profesionalni 3v3, ja ne bi mogao to, nema šanse, znači, užas je 3v3. Recimo ako imaš svoju ekipu, jak vježbate, da, ali s randomsima igraš trojke, jedan ti je dovoljno kaj u dvojkama ne zna rotirat, kamoli dva. Da, da, i to isto što kažeš, close. Ali svejedno, kako god da znaš igrati, imaš ekipu i to sve kaotičan je 3v3, stalno suda nekog, ono... Baš zahtjeva puno. Stalno sijamski blizanci. Da. Je to? Ijem ga. Aha. Sredina, jesi? Imaš još? Sredina. Čekam da je lupiš. Bumpo sam ga. Nisam znao kaj boš napravo. Evo je. Dobro. Odim idem. No, aj se ne treba. Kaj ćeš? Šta ću bez veze nam idu, a? GG, ovo je bilo dobro, ovo je bilo dobro. A lagano 3-1 ih vodim, aj. Nije problem. Recimo ova ideja...
BMW-om, sa McLarenom i ovo udruže, to mi je fora. Da, da, ali imaš BMW. To je jedino zbog čega bi uzeo ovaj vozilo i to. Ali imaš BMW. Prvo ću baš vidit. Da, da, imam sve. Dva vozila kupim. Ne, seri, svako vozilo imaš. A i većina ovih ko Ghostbusters, Batmobile i to je od prije već bilo. A da, da, to sad su... U prošlim sezonama. I recimo Nissan Skyline je bio OG item, sad je došao ono, koliko su podigli, ono, svi su kupili ga. Sad si mogao snimit ranije video za tele, već bio. Ko je bio? Zato Skyline je bio već, da, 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 prije. 2017. Ili da, da, i onda su ga maknuli, nisi ga mogu kupiti. Da. I sad opet ga ono reciklirali, ali dobro mislim. Dobro, maknuli su ga čim je sezona došla. Da, da, da. Od Epika prva. Tad je sve propalo. Tad je krenulo sve na gore. Znači, spustili su MMR za 100, what the fuck. Ozbiljno? Da. Ove sezoni sad je već bilo, to od prije? Ne, ne, prošle sezoni. Ja mislim ovoj sezoni, rekao easy champ. Zato svi lakše dođu do GC-a. Čekaj, sad smo opet resetali s rankovi isto, jel da? Pa ovo je prvi game pro you win. A ne znam jel se skroz resetali. Pa ja mislim da je. Mislim da sam još champion 2. Ajde sad ćemo vidjeti. Da si ti još. Ne, resetalo se. Ako vam se svidjela ova epizoda, molim vas da hitite jedan like i jedan subscribe. I ako želite još malo prokomentirati o Rocket League sezoni, molim vas, želim čuti dole u komentarima. Pa onda, čujemo se u sljedećoj epizodi. Pozz! Mama.